Dobar dan, poštovani gledalci. Nas sudbina nikako da poštedi zanimljivih vremena. Ponovo ulazimo u ta zanimljiva, dodatno zanimljiva vremena koja postaju složenija zbog toga što se ubacuju novi faktori u igru na političkoj sceni. Naime, mesecima smo se zabavljali odnosima među koalicionim partnerima u republičkoj vlasti i sad nakon delimičnog raščišćavanja tih računa unutar iste, a oni su, to raščišćavanje delimično zaslužuje tu ocenu prosto zbog činjenica da rekonstrukcija vlade Srbije nije donela do kraja čiste odnose među najvažnijim akterima u njoj, na red dolazi i vlast u glavnom gradu Srbije. Proces smenjivanja vlasti u Beogradu na čijem čelu je Dragan Đilas, koji je predsednik Demokratske stranke, formalno je započet, rekli bismo, posle višemesečnih najava i nagađanja ovim zahtevom Gradskog odbora Srpske napredne stranke prema svojoj partijskoj centrali. Neformalno smo to imali prilike da gledamo i ovih dana, ali i prethodnih dana i nedelja na stranicama štampe i ekranima, odnosno na televizijskim stanicama, gde se mogu slušati brojne vesti, ne samo o hapšenjima članova i nekadašnjih lidera Demokratske stranke, već i aferama koje se vezuju za lidera te stranke, za gradsku vlast u Beogradu i kroz mnoge druge primere. Javni servis svake vlasti u Srbiji, pogađate reči o RTS-u, je u subotu onako istinoljubiv kako ga je Bog dao od osnivanja. Izneo neke sočene detalje, navodno sa sednice glavnog odbora Demokratske stranke. RTS se doduše tu poneo i prema odranije mnogo utvrđenoj proceduri odnosa prema opozicionim strankama, nije to ništa novo, gledali smo to i kad su demokrate bile na vlasti, ali ono što izgleda potpuno jasno u ovom trenutku jeste da su naprednjaci, i to je još, čini se, jedna od efekata, ovom kampanjom naterali Demokratsku stranku da se trgne i da vidi šta će sa sobom i sa svojom pozicijom najveće opozicione stranke. Koliko je ovo sve tačno i čega sve tu ima, danas razgovaramo sa Vesnom Martinović, potpredsednicom Demokratske stranke. Dobar dan, hvala vam što ste našli vremena za naše gledalce. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Hvala na pozivu. Pa da proverimo neke stvari. Dakle, očigledno je da ste sad došli u fokus pažnje vlasti, pre svega najjače stranke u ovom trenutku i u vladajućoj koaliciji, ali i u Srbiji, dakle Srpske napredne stranke. Šta je tu sad glavna tema? Preuzimanje vlasti u Beogradu ili nešto mnogo više stoji iza toga? Ja inače mislim da igra oko Beograda i prekomponovanja ili formiranja nove vlasti posle nekih vanrednih izbora gradskih u Beogradu traje već dosta dugo. Ne bih rekla da je ona počela pre desetak dana. Ona praktično traje od konstituisanja nove republičke vlade jula meseca prošle godine i nekako mi se čini da je Beograd njima više služio u međusobnim odnosima kao monete za potkusurivanje, pa tako da kada SPS nije zadovoljan nekim potezom ili izostane neki očekivani ustupak u korist SPS-a, onda oni odmah zatalasaju priču oko Beograda i obrnuto kada SNS nije bio zadovoljan ponašanjem svog koalicijanog partnera Socijalističke partije Srbije, odmah se pokrene ta priča oko Beograda, ali ozbiljne namere nije bilo. Da li postoji ozbiljna namera sada, ja to ne mogu da procenim.
Dakle, ovo je nešto što traje. Izjašnjavanje jednog gradskog odbora da su za promenu vlasti uz ogradu da će svemu ipak odlučiti Vučić i Dačić vraća nas u stvari na početak. Dakle, doneta je odluka koja sama po sebi ne znači ništa. Očekuje se izjašnjavanje stranačkih lidera i mislim da je to jako loše. Loše je zbog toga što uvek i kad god, a mi u Pančevu nažalost imamo to iskustvo, kada god se kalkulacije svode na nivou dogovora lidera, a ne uvažavanja onoga što su izborni rezultati, a izborni rezultati su u Beogradu zaista u korist Demokratske stranke i koji su poštovani uzgred, budi rečeno, nakon lokalnih izbora prošle godine kada je Aleksandar Vučić vratio svoj odbornički mandat u Gradskoj skupštini i iz nje izašao. Dakle, čini mi se da ta igra ne donosi dobro nikome. Pre svega Beograđanima, jer umjesto da razmišljaju i razgovaraju o tome šta je ono što u Beogradu treba uraditi, a treba dosta toga, jer niko nema čarobni štapić da za jedan mandat reši sve probleme, pogotovo ne u gradu kao što je Beograd, ne donosi dobro, ja mislim, ni SNS-u, ni SPS-u, jer sada prekomponovanje vlasti bi praktično značilo da na jedan vrlo agresivan način prekrajati ono što su Beograđani na posljednjim lokalnim izborima rekli, a za raspisivanje vanrednih lokalnih izbora vi ipak treba da imate neki konkretan povod. A šta je u ovom slučaju konkretan povod osim njihovih stranačkih apetita da preuzmu i upravljanje gradom Beogradom, jer funkcija gradonačelnika Beograda, realno gledano, je jedna od prvih pet funkcija u Republici Srbiji. Tako da, negde stavi gradonačelnika Beograda je za mene razumljiv. Ako mislite da vlast ne valja, pa vi izvolite, uvedite prinudnu upravu, raspišite posle izbora i vidjet ćemo na izborima šta građani kažu. Ali građani su pre godinu, nešto više od godinu dana već rekli šta su imali. I nekako uvođenje tog modela nesigurnosti i nestabilnosti mislim da na duži rok ne donosi dobro nikome. Da, izvinjavam se, međutim, ono što je gospodin Đilas jutros govorio u Kažiprstu B92 deluje kao njegovo mirenje sa sudbinom da će tu nekih promjena biti. Samo je pitanje tehnike. Dakle, da li izbori ili na drugi način. A i taj je moguć. Ja vam kažem, u politici, naročito ako činite vlast, ako vaša stranka učestvuje u vršenju vlasti, jer nije opoziciona, vi možete doneti brojne odluke. I odluka da ne donesete odluku i odluka, ali to je, da kažem, ono prvi stepenik. Imate čitav spektar mogućnosti. Ali u politici isto tako važi pravilo da za svaku odluku koju donesete posle, kako kažem, snosite odgovornost. Mene zaista zanima kako će i sa kojom pričom predstavnici SNS-a i SPS-a izaći pred Beograđani i reći zašto su poništili ono što su Beograđani prošle godine na izborima rekli i zašto su ipak odlučili da, na primjer, raspišu ponovo lokalne izbore. Da li je to priča oko nekih navodnih afera, pa znate, fabrikovanje afera i fabrikovanje izmišljenih priča se uvek, nekada pre, a nekada kasnije, kao bumerang, vrati onome ko je kreator takvih ideja. I mislim da bi bilo pametno i mudro da se malo osvrnu i na iskustvo Demokratske stranke. Dakle, kako da kažem, na duži rok, vi sad u ovom trenutku kada imate apsolutnu maltene vlast u zemlji, kada mislite prema istraživanjima da imate jako uporište u biračkom telu, možete da uradite i donesete odluku kako hoćete. Ali je pitanje kako će oni koji o tome treba da sude, u konkretnom slučaju Beograđani, to oceniti i kakav će na kraju ishod svega toga biti. Ja neću sada da advokatišem i da
branim gradonačelnika Beograda, ali mislim da je nekako nezdrava situacija da vi u suštini u ovom trenutku ne znate, ja da sam na njegovom mestu, ne znam šta bih, da li bih išta ozbiljno radila, jer postoji rizik nad vašom glavom, već godinu dana postoji mogućnost da vi već sutra ne budete gradonačelnik, mislim, prosto to nije ozbiljan posao. I neće biti ozbiljan posao ni za eventualno nekog novog gradonačelnika Beograda, jer ako uvedemo taj princip da se na taj način menja prvi čovek nekog grada, onda kažem, bojim se da mi daleko nećemo stići. Time, ne samo što, tu je manje važan odnos taj Socijalistička partija Srbije, SNS, Demokratska stranka, to je manje važno. Mnogo više je važan institut pravne države i pravne sigurnosti. Dakle, u zakonu je jasno propisano koji su sve razlozi zbog kojih vi izazivate, zapravo raspisujete prevremene izbore. To su neke vanredne situacije. Nažalost, kažem, i mi u Pančevu smo imali sličnu situaciju, možda je nismo izazvali na ovaj način, gde se veštački izaziva, ona je prosto nastala, mi smo je nekako rešili, ali uvođenje tog principa nasilne smene vlasti i njenog upodobljavanja na republičkom nivou, kažem, na dugi rok unosi, to je sad presedan, koji kasnije postaje pravilo, a kad imate takvo pravilo, onda pitate se čemu vama služe lokalni izbori. I vi kao građanin Beograda, sledeći put kada budu bili lokalni izbori, pitaćete se da li je meni interes da uopšte izlazim na biralište i glasam, kad sve jedno, moja volja se možda na kraju neće ni poštovati, ili će za godinu dana neko osetiti, naći za shodno, pa tu volju poništiti i reći mi je sad ideš ponovo. To nije, prosto ovo je kao neki popravni ispit za Beograđane. Ja to tako vidim, a mislim da za tim ne postoji realan razlog. Da, s tim što tu sad kad se pominje ta, nije ovo komentarno što ste vi sad rekli, nego generalno je jako mnogo potezan ta priča o izbornoj volji građana i tako dalje. Mislim da se time onako ofene manipuliše. Kogod da je o tome pričao, o tome se najviše priča naravno kad se formira vlast na bilo kom nivou. I time se pravdaju neke kombinacije koje su možda i neprirodne u tom trenutku, pitanje da li će biti kontraproduktivne i tako dalje. Vezmemo priča, mislim, izborna volja svakog građanina je ono što on zaokružio na listiću, on tad hoće da ta stranka ili kandidat, ne znam za koga je glasao, pobedi. A posle toga je volja stranaka koje prave koalicije. S tim što nekad se, i to smo imali na ovim izborima poslednjim, ja mislim, taj slučaj, da se prosto najavljuju unapred ko bi mogli da budu partneri, pa je onda možda tu postoji mesta da se govori o kršenju neke izborne volje, jer vi glasate onda za svoju stranku računajući da će ona sa ovom drugom da napravi ponovo vlast. Ja mnogo manji problem imam kada stranke u toku kampanje govore mi, evo na primer, i SNS-a nikada nećemo sa URS-om sesti za isti sto, pohapsićemo, donosili tamo neke zatvorska odela, predavali lideru te stranke, a onda sutra seli sa njim. U tom smislu imamo mnogo manji problem nego kada vi kandidujete neke ideje koje su delovi vašeg programa, građani glasaju za takav vaš program, a onda vi postanete deo vlasti koja radi sve suprotno takvog programa. Pa samo ću vas podsjetiti, parola tipa Kosovo, nikad nećemo prodati Kosovo. MMF, ko je MMF da dolazi u Srbiju? Nama, sveznajućim ljudima, govori o tome šta mi u oblasti ekonomije, privrede, finansije treba da radimo. Nikad MMF u Srbiju neće kročiti. A onda smo ih jurili, vukli za rukav da dođu i molili njihovu delegaciju da sa nama razgovara, da vidimo šta možemo dalje da uradimo da u Srbiji bude bolje. Imali smo
kandidata za predsjednika koji je aktuelni predsjednik Srbije, koji je dosta toga izgovorio što kasnije zapravo uopšte se smatralo kao da nećemo mi u Evropsku uniju pod uslovima Evropske unije, nego pod našim uslovima. Red je da Evropska unija čuje i koji su naši uslovi da bi mi ušli. Setite se toga. Ja imam mnogo veći problem sa tim nego problem, kada svodimo problem na personalni problem. Rekao je da neće sa ovim, pa na kraju su se negde ipak... Meni je mnogo veći problem kada suštinski, ja ne znam, kada glasam za nekoga, da li će taj neko uraditi ovo što je rekao, nema MMF-a u Srbiji ili ga ima. Da li će oko Kosova uraditi jednu ili drugu stvar? I moje je kao pravo, kao birača, da na dan izbora kažem meni se tvoja politika dopada i dobijaš moj glas, ali ne očekujem od tebe da kada zaista i dobiješ vlast, ti se ponašaš ne malo suprotno, nego potpuno suprotno. Ja mnogo veći problem imam sa tim. Personalni odnosi, personalni doživljaj jednih i drugih za mene su mnogo manje važni. Oni jesu za neke trenutke dokolice, ali ako oni strateški ne utiču na ono što je bio vaš predizborni program, oni mene onda ne zanimaju osim na nivou nekih dnevno-političkih tračeva. I mislim da nekako u tom smislu treba da obratimo pažnju. Ne šta ko kaže o kome u kampanji, nego šta ko priča da će raditi. Imali smo sad skoro rekonstrukciju. Prvo smo pričali o tome ko će sve da izađe, pa se nagađalo danima, nedeljama, ko će da izađe iz rekonstruisane vlade. Pa smo onda saznali ko su ministri koji neće nastaviti da vrše tu funkciju. Pa se onda danima nagađalo ko će ući u tu vladu. Ali mi jedno slovo nismo čuli o tome šta će ti ljudi da rade, koji je njihov program. Imate dva različita ekspozea, ekspoze premijera i ekspoze prvog potpredsjednika vlade koji su suprotni. Šta će ta vlada da radi? Ja to želim da čujem. Da li je Lazar... Izvinjam se što se prekidam. Još jedno pitanje, prosto mene, pretpostavljam i veliki broj građana, je zanimalo zbog čega su otišli oni koji su otišli iz vlade. Pa da vam kažem, vi... Jesu svi pričali kako su oni odlično radili. Znači, mi smo prvo godinama, dok je SNS, ranije SRS, bio u opoziciji, slušali kako oni imaju neviđene stručnjake koji samo čekaju da dobiju vlast i priliku i da će nam pokazati svu raskoš svog znanja i talenta. I to se već kod konstituisanja vlasti videlo da ne postoji, a i kod rekonstrukcije dobrim delom. Kako da kažem, mi... Suštinski, za mene je važno da znam zašto je Alisa Marić nije više ministarka, kako je dobra. Zašto je Velimir Ilić dobar, a Mrkonjić nije. Ja želim to da čujem, jer ako vi kažete da vaša vlada posle 6 ili 8 meseci rada nije pokazala najbolje moguće i očekivane rezultate, ja mogu da se složim sa tim. Ja mislim da princip rekonstrukcije nije loša ideja, ali ne u smislu zamajavanja ljudi, nego u smislu ozbiljne rekonstrukcije. Hajde zaista da sami podvučemo crtu i da kažemo šta je dobro, a šta nije dobro urađeno. Dobro, Milutin Mrkonjić nije više ministar. Slažem se. Ali ja hoću od onoga ko je njega predložio da čujem zašto nije zadovoljan njegovim radom. Ja ne želim da ministar prosvete podnese ostavku zato što, kako je rekao premijera i njegov stranački šef, je bio neopravdano izložen, kako je rekao, medijskom linču zbog male mature. Taj čovek da ima trunku lične, pa onda profesionalne, pa onda stranačke odgovornosti, bi prvog dana nakon izbijanja tog skandala oko testova za malu maturu podneo ostavku. Jer to je princip koji ja želim da vidim kada kod svake nove vlade,
a ne da se osjeća, kako da kažem, poraženo pred medijskim linčem i da ne osjeća i dalje da je bilo šta loše uradio u vezi sa, na primjer, malom maturom. Ja hoću da čujem od onih koji su ih predložili, a koji više, koji su ih pre godinu dana predložili, šta to oni nisu dobro uradili. I to je dobar onda putokaz za ove nove koji dolaze. Ako vi kažete Milutin Mrkonjić je bio sjajan ministar, ali evo, sada više nije, kako vi poruku šaljete? Ja to razumem. Ali čekajte, Mrkonjić je dao ostavku, nije njega niko smenio. Pa da li verujete znači, da bi Mrkonjić Milutin nije bio zadovoljan sobom? Bez nekog ozbiljnijeg pritiska podneo ostavku, ili Žarko Obradović, kažem, evo, imate Alisu Marić. Da li neko može da kaže da je ta žena učinila nešto loše? Ili, bez obzira na stav URS-a u pogledu izlaska, kolektivnog izlaska iz vlade, ali ja, na primjer, nisam čula šta je to Suzana Grubješić loše uradila u tim pregovorima kada je do pre možda par nedelja pre izglasavanje ove rekonstruisane vlade u više navrata i od strane premijera i prvog potpredsjednika bila hvaljena za svoj napor da nas ono, pomeri bliže Evropskoj uniji. Znači, izostanak bilo kakvih kriterijuma i ozbiljne kritike i ozbiljne rasprave o tome šta u prethodnoj vladi nije valjalo može samo da dovede do toga da mi i za 6 meseci ili za godinu dana opet imamo rekonstrukciju vlade i da ljudi koji odlaze ne znaju zašto odlaze, a da ljudi koji dolaze očigledno ne znaju zašto dolaze i šta im je posao i šta je ono što njihovi prethodnici nisu dobro radili. Jer ako kažete da je Milutin Mrkonjić odgovoran zato što je izgrađeno samo 10 km ili koliko na koridoru 10, a ja se pitam, a šta je Velja Ilić uradio? Ali Velja Ilić koji ništa nije uradio ili uradio manje je ostao u vladi, ovaj čovjek izašao. Prosto, mislim da je jedna opšta konfuzija i, da kažem onako, žargonski papazjanija napravljena oko te rekonstrukcije. Mene više podsjeća ta rekonstrukcija na ono bacanje prašine, da se eto bavimo pričom ko šta ostaje, ko je šta kome rekao, a da suštinski ono što je meni, vama ili bilo kome ko ovdje živi važno, šta ćemo uraditi da zaista ovu zemlju koja se nalazi na ivici ambisa zaustavimo dalje propadanje. To je meni važno, ja to nisam čula. Bilo je nekih komentara, observacija na tu temu u smislu da se tu radi zapravo o preraspodeli moći unutar republičke vlade. Sad, to je jasno s jedne strane zbog toga što kad imali ste tri pa sad imate dva partnera veća, jasno je da ostaje više vlasti za podelu. Kad vidite ove ministre bez portfelja, to je verovatno još jedan dodatni argument u tom pravcu. Govorili ste o tome da se i sudbina vlasti u Beogradu odlučuje u dogovoru dvojice lidera. Je li to negde dominantna linija, tok političkog života u Srbiji? Na kraju krajeva uvijek su se nešto lideri dogovarali i pitali. Meni opet nije problem ako se sve to dogovara u razgovoru između dva lidera. Meni je daleko veći problem ako se te odluke donose u glavi jednog čoveka. Za mene je to mnogo veći problem i za sve nas koji imamo neko iskustvo, a bili smo dovoljno zreli i odrasli da bismo shvatili šta nam se dešavalo 90-ih i dokle može da nas odvede. Ja brinem kada nemamo razvijene institucije sistema, kada se urušavaju postojeće institucije sistema. To nije dobro, jer, kako da kažem, ne možete živjeti u uređenom domu ako se ne zna gdje se kuva, a gdje se gleda televizija. Prosto, preneto na državu mora da se zna ko donosi zakone, ko zakone izvršava, ko sudi, ko zatvara, ko privodi, ko presuđuje. Ovdje mi se čini da je za manje od godinu dana napravljen jedan potpuni haos i potpuna pometnja.
I kažem, nije za mene lično, nije to problem ako stranački lideri koji vrše vlast sede i dogovaraju se, pa šta drugo da rade? Dobro je da se dogovaraju, ali ja brinem da to sada više nije pitanje dogovora, nego odluka koje potencijalno mogu da dovedu do toga da ih donosi samo isključivo jedan čovek. Pa mi živimo u zemlji u kojoj prvi potpredsednik vlade polušaljivim tonom pre par dana izjavljuje da zna da će brzo skončati. Jel vas to ne brine? Mene brine. Mene brine da živim u Srbiji, u zemlji, u kojoj prvi potpredsednik vlade kaže zna da će brzo skončati. Za mene je to, kako da kažem, vrlo opasna i vrlo strašna stvar, pogotovo što mi opet imamo neko iskustvo u vezi sa tim. Nekako zaista mislim da je trenutna aktuelna vlast nedorasla vršenju vlasti ili ne možda svi, ali da nema jasnu viziju, da nema jasan program šta želi da uradi, nekako mi se čini da kao da održavaju ravnotežu onako jednom nogom na jednom buretu, drugom na drugom i onda eto tako dnevno balansiraju, da nema vizije dokle želimo da stignemo, kuda idemo, da donosimo odluke ad hoc. Imamo prvog potpredsjednika vlade koji sa Evropskom unijom pregovara pod očiglednim, kako bih rekla, uticajem međunarodnih institucija i drugih partnerskih zemalja. I to je dobro, ja to pozdravljam, taj napredak kod njega lično u odnosu na ono od pre par godina gard i zatvorenost. Meni se dopada ta vrsta otvorenosti. Ali onda imate premijera koji u nameri da što duže ostane premijer nudi da i nudi i ono što se ne traži, ne bi li i dalje bio privlačan i atraktivan. I nekako mi se čini da ti njihovi međusobni odnosi zaista onako deluju prilično neuravnoteženo, mene brinu. Nadam se i očekujem i volela bih da me brinu bez razloga, ali bih rekla da izostaje onaj konačan efekat koji mi svi očekujemo. Kada uporedite pre godinu dana svoje lične finansije i sada, to vam je možda i najbolji pokazatelj. Ne treba gospođe Tabaković da izlazi i priča o stopi inflacije, deviznim rezervama, da bi vi znali da vama, ako ne, možda nije bolje, a ono, makar ste na istom, a svakako vam nije bolje. Nekima je mnogo gore. Veliki broj ljudi, negde oko 40.000 ljudi, procenjuje se da je ostalo bez posla samo u ovoj godini. Kada nemate, ja ne kažem opet da ta visoka stopa nezaposlenosti je rezultat samo za godinu dana vlade. Uopšte, ja ne vršim političku aboliciju prethodnih vlada, ali za mene je ozbiljna vlada ona koja shvata problem koji ima na stolu i koja ima konkretne rešenja, a ja ta rešenja ne vidim. Ja vidim, izvinite, samo da završim. Ja vidim samo da se traži krivac u godinama iza nas, što može za neku teorijsku, kabinetsku, ne znam nijakakvu raspravu da bude interesantno. Ali mene, vas, ljude koji ovde žive, to ne treba da zanima. Mene zanima šta ti kao vršilac vlasti ćeš uraditi sutra da bi nama preko sutra bilo bolje. A to ko je kriv sve, o tome bi moglo zaista ozbiljno i da se priča i analizira i tako dalje, ali tamo neki seljak u Glogonju neće živeti bolje od toga što zna da nije Mlađan Dinkić za sve kriv, nego je možda nešto i Cvetković, a dobrim delom možda i, ne znam, Dačić. To njemu ne rešava problem. A ja mislim da zadatak vlasti, koja god da je, jeste da današnji problem, da ima u svojoj glavi osmišljeno rešenje koje će sutra primeniti, da građani već preko sutra mogu da osete boljitak. Mi već godinu i po dana taj boljitak ne osjećamo i to mislim da je ključni problem. Sve ove ostale teme, međustranački odnosi i tako dalje, mislim da u ovom trenutku, zbog vrlo ozbiljne ekonomske situacije, treba da ostanu po strani. Ali to ne može da se isključi, to je deo političkog života, jedino je pitanje da li je to dominantan deo. Međutim,
Gospodin Đilas je više puta u poslednje vreme javno ponovio to da ovde postoji ili idemo ka vlasti jednog čoveka, misleći na Vučića, iako ga, čini mi se, nije pomenuo nikad decidirano, ali je jasno na koga se misli, ko ima najveći uticaj i moć u ovom trenutku političku u Srbiji i da to nije dobro. S druge strane, međutim, mi smo imali vrlo sličan primer i u prethodnoj vlasti, jer jasno je da je Cvetković bio premijer maltene pro forme i da se o svemu odlučivalo u kabinetu predsednika koji nije imao formalno ovlašćenje, nije bio izvršna vlast, nego se za sve pitao. Na kraju je to verovatno i koštalo u nekom ukupnom zbiru Demokratsku stranku. Ali onda prosto, gde je ta razlika? Ja i ne govorim o tome da je to bilo dobro. Malo pre sam i rekla, mudri ljudi uče iz grešaka svojih prethodnika. Dakle, dovoljno je samo pogledati primjer koji ste naveli. Mada, sa druge strane, bez da opet branim bilo koga, ja Borisa Tadića nikada nisam čula u Narodnoj skupštini, kako kaže, uhapsiću ili privešću ili ne znam koga. Ja to iskreno nisam čula, možda tako nešto postoji, ali ne verujem. A prvog potpredsjednika sam čula. I mudrost onih koji vrše funkciju jeste da uvažavaju i iskustvo njihovih prethodnika. Nije zdravo i nije dobro kada imate potpredsjednika vlade koji se odlučuje o sve. Ja nemam utisak da se on samo meša. Da se meša, da se zainteresuje, meni to ne bi smetalo. Ali ako o svemu odlučuje, to mi smeta. Pogotovo mi smeta kada dozvoli sebi zaista prema funkciji koju vrši luksuz, da priča o tome koga ćemo hapsiti. Pa bude priveden Miroslav Mišković, a vi kažete ja ću to doživjeti kao lični poraz ukoliko bude pušten iz pritvora i tako dalje. Vi u politici, na javnoj funkciji, nemate pravo ni na lične pobede, ni na lične poraze. To nije vaša dedovina, nije vaša privatna stvar, nisu vaši privatni odnosi. A ako jesu, onda je to problem. To nije samo problem onoga na koje se taj odnos odnosi, nego svih nas, jer sutra možete vi da budete u tom odnosu, preko sutra neko drugi, treći, peti. To nije dobro. Zato treba da postoje institucije. Ja slušam sva ta zaklinjanja i ministra pravde i premijera i prvog potpredsjednika o tome kako se ne mešaju u sudske postupke, kako je to, Bože, ako je Cvijan bilo šta loše radio, bit će sankcionisan i tako dalje. Ali ja faktički vidim nešto sasvim drugo. Ja vidim situaciju u kojoj bivši gradonačelnik Kraljeva danima je bio proglašavan najvećim zlotvorom zato što je navodno zloupotrebljavao humanitarnu pomoć za obnovu kuća stradalih u zemljotresu u Kraljevu. Bude pritvoren, medijski izložen najstrašnijem linču, a onda nakon veštačenja kojim je utvrđeno da obim izvedenih radova je daleko veći od onoga što je plaćeno, bude pušten iz pritvora, ali to nijedan medij ne objavi. Direktor policije minimum pristojnosti je trebalo da iskaže kada je govorio o tome da je taj čovek nehuman, ne znam nija kako ga je kvalifikovao, ali uvredljivo svakako. Pa minimum pristojnosti je bio da kada je veštačenjem utvrđeno da su te optužbe bile neosnovane, da se javno izvini. Pa to je minimum kulture. Pa ja kad, evo, ako sam danas bilo što izgovorila što ne odgovara istini, ja ću se javno izviniti. Pa to je politička kultura koju svi treba da težimo. Vi danas imate situaciju da može da vas opljune kako kogod stigne, da vas kvalifikuje kako ko stigne i da sutra za tako nešto uopšte ne odgovara, a vi treba sa tim belegom da živite do kraja života u svom gradu. Imate situaciju da jedan od tabloida već mesecima na isti način piše
o ne znam, članovima demokratske stranke, funkcionerima, aktuelnim, bivšim i tako dalje. I to nikome ne smeta. Ali zasmeta kada je direktor policije, na primjer, meta. Onda zasmeta. Ali način pisanja se nije promenio, promenila se samo tema. Hoću da kažem, ta neprincipijelnost. Kad tad će skupo da nas košta i kad tad ćemo da dođemo do toga da moramo da uvedemo minimum institucija sistema. Ako predsjednik opozicione stranke iznese svoj stav, pa nemojte ga vređati. Jer on svojim govorom i nastupom ne vređe nikoga. Ali vi imate onda salvu od ministarke Mihajlović koja je onako programirana valjda da čim predsjednik demokratske stranke nešto kaže, odmah odgovara ona ili šef odborničke grupe ili već ko se nađe tu pozvanim. Prosto taj izostanak osnovne kulture razgovora meni jako smeta. U vreme kada je demokratska stranka vršila vlast, opozicija se ponašala tako da, kako kažem, nedržavnički, odnosno kritikovala je kritike radi, kritikovala je svog stranačkog rejtinga radi. Sada vidimo da sve te njihove kritike iz prethodnog perioda su besmislene, jer sve ono zašto su kritikovali demokratsku stranku zapravo rade i više nego što je demokratska stranka bila spremna. A sada, kada imaju opoziciju koja im konstruktivno predlaže, evo imate plan izlaska iz krize, kažite šta mislite, hajde razgovaramo o tome. Srbija se u tako lošoj situaciji nalazi da nema vremena da rasipa energiju, snagu, pamet na ta unutarstranačka prepucavanja, međustranačka prepucavanja, da li će sad ispasti pametnija ministarka Mihajlović ili gradonačelnik Beograda Dragana Đilasa, pa šta nas to briga? Mi imamo životne probleme. To niko ne rešava. Time se niko ne bavi. I to je moj problem. Sa svakom vlašću, bilo da je u njoj demokratska stranka, bilo da je u njoj SNS, SPS, kogod. Znači, to, kako da kažem, negde podcenjivanje građana deluje vrlo iritirajuće. I kada vi imate opozicionu stranku koja nešto kaže, a umjesto odgovora ili pita, zamislite, usudite se da pitate i umjesto odgovora vi dobijete salvu uvreda, teških kvalifikacija, kako ste ovakvi, vi, vaša stranka. Šta je, curi nam vreme ozbiljno, pa imam još pitanja. Šta je odgovor demokratske stranke na opisanu situaciju i na to kako se vi osjećate trenutno na političkoj sceni? Odgovor demokratske stranke je ono što... Demokratska stranka je prije svega stranka pristojnih ljudi. Demokratska stranka 20 godina nije menjala ni svoju socijaldemokratsku orijentaciju, ni svoju orijentaciju ka Evropskoj uniji. Drago nam je da su to naši politički oponenti konačno prihvatili i negde nastavili da sprovode dalje tu politiku. Mi dnevno i nedeljno i mesečno, naročito u Narodnoj skupštini, predlažemo vrlo konstruktivno, nismo kritizeri radi kritike, nego prosto želimo da ako se neki zakoni donose da budu što kvalitetniji i što bolje. Čak za neke zakone za koje znamo da je važno da ih usvojimo, smo i glasali. Naše je kao opozicione stranka da kritikujemo, da ukazujemo na ono što nije dobro, da nekada ono što je dobro pohvalimo, zašto da ne? Ali mnogi kažu da je osnovni problem demokratske stranke to što su vam naprednjaci uzeli politiku. I pritom su uzeli i vlast. Pa onda mogu i da je sprovode. Jer zapravo ovo što se radi oko Kosova je trebalo da odradi prethodna vlast, pa nije. I onda je trebalo da usledi i sledeći korak koji iz toga proističe, a to je početak nekakvih razgovora sa Evropskom unijom. Da li se osjećate kao da vam je politika uzeta i da imate problem prosto kako sada se pozicionirate? Pa, iskreno, politika nije stvar da vam je neko uzme. Pa, mislim, temu. Meni je jako drago, kao što sam rekla. Pa, da li smatrate, ja kao članica dugogodišnja, da ne kažem više decenijska, članica demokratske stranke, pa meni je drago da je jedan Vučić prihvatio tu evropsku politiku.
Pa čovek koji, kako da vam kažem, ne treba da vas podsjećam kako je reagovao i na Evropsku uniju i evropske vrednosti i on i Tomislav Nikolić, donedavno član SNS-a, jel? Pričao je o rupi na tepihu, u evropskom ćilimu, čemu sve ne, to je čovek koji sad to prihvata. Meni je drago, mi smo uspeli onda. Ako su oni iskreno orijentisani ka Evropskoj uniji, mi smo uspeli, ali nismo završili svoj zadatak. Zadatak ali je problem u tome što se u političkoj utakmici učestvuje, zato biste došli na vlast i mogli da realizujete svoj program. Ako to radi neko drugi, šta vi radite? Pa mi, taj program nisu dve rečenice. Taj program nisu dve rečenice. Pa vi možete deklarativno da budete za Evropsku uniju, kao što vladajuća većina jeste, ali vi ako praktično, ako ta evropska politika nije deo vaše politike na tom nekom vašem nivou republičkom, pa to se iz aviona vidi. Pa da li stvarno vama treba iz Evropske unije, ne znam, File da dođe i da kaže, ej, pa vi ovo, pa izgleda mora. Jer oni ljudi... Nije prvi put, nažalost. Nije prvi put. I zaista ne želim da zvučim kao neko ko kaže da je prethodno bilo sve super, ma nije. Ali ako smo slušali toliko dugo o tim nekim promenama na bolje, ja hoću da ih vidim, ali ja ih ne vidim. A ja kao opozicionarka sam ta koja treba kaže šta je to što bi trebalo bude bolje, a nije bolje. Šta je ono što mi nudimo? Mi smo u februaru mesecu, evo zašto vam kažem da Demokratska stranka nije ostala bez politike. U februaru mesecu smo predlagali da se smanji poreska opterećenja na zarade. Mlađan Dinkić o tome nije hteo ni da razgovara, je li tako? Sada čujemo da će to jedan od ovih novih ministara je najavio da će to biti jedna od konkretnih mera koje će oni sprovesti. Ministar privrede to priča. Pa nisam bila sigurna da li Krstić ili ministar Radulović, pošto nisam sigurna baš ni koliko su u dobrim međusobnim odnosima da bi zajednički radili na realizaciji toga. Hoću ja kažem, jedna konkretna mera koja nije tresnuta na sto vladajuće većine tek tako, nego je rezultat nekih ozbiljnih analiza proračuna je predložena. I sad ja zaista mogu samo da budem ponosna što je nešto što je opozicija predložila sada deo programa koji najavljuje aktuelni ministar privrede. Dakle, vi ako se opozicijom bavite samo tako kako se prethodna opozicija bavila, da na stiroporu štrajkujete glađu, ako primenjujete te neke najradikalnije metode, a bez bilo kakvog konstruktivnog predloga, sugestije, svog viđenja rešenja nekog problema, onda vi niste ozbiljna opozicija. Mi se trudimo da budemo ozbiljni. Drago nam je kada neko prihvati ono što jeste naša programska orijentacija od osnivanja, ne od juče, nego od osnivanja. I pozdravljamo to i nećemo prestajati da dajemo nove predloge i nove mere, jer do Evropske unije i do konačnog ostvarenja tog cilja imamo, nažalost, još jako puno posla. A umeđu vremenu vraćamo se na početak i na ono što jeste moguće, a to je da na ovaj ili onaj način bude promenjena vlast u Beogradu. Ono što je jeftinije i brže jeste da to bude preko socijalista i DSS-a koji je tu neminovan. Onda zbog broja glasova u Skupštini, dakle, može li to biti ozbiljan udar na DS i na delovanje stranke, jer imati vlast u Beogradu, kao što ste sami primetili, nije mala stvar. Da li će to biti ozbiljan udar na Demokratsku stranku? Pa, u principu, ta odluka ne zavisi od Demokratske stranke. Možda će u nekom smislu i olakšati poziciju, jer vi sada trenutno imate malo i neuobičajenu poziciju da imate lidera najveće opozicione stranke koji vrši ipak vlast i učestvuje u vlasti. Možda će to doprineti
nekom drugačijem nastupu, organizaciji i odnosu u odnosu na trenutno vladajuću većinu na republičkom nivou. Ja zaista se onako čuvam tih kalkulacija. Prosto, kažem, svaka odluka ima i dobru i lošu stranu i za donosioca i za onoga na koga se odnosi. Kako će ko i šta koristiti od toga, neka vreme pokaže. Prosto ne bih pridavala toliko veliki značaj toj temi. Ako se i desilo se, radimo dalje i mi i SNS i SPS. Ja i dalje samo kažem da moj lični stav je da je to loše i da sam kojim slučajem Beograđanka, a hvala Bogu sam Pančevka ipak, ja bih se jako loše osjećala da mi neko posle godinu i po dana kaže sad ćeš ići na popravni. Pa dobro, samo da vas podsjetim, do preizvesnog vremena ste se loše osjećali zato što ste Pančevka. Nisam, ne, dakle, kao Pančevka nikada. Ne, govorimo o političkim odnosima i o tome, pretpostavljam rezultatu te kombinatorike postizborne. Dakle, i već kad smo kod toga, može li to, znači ostajemo i dalje kod tih raznih hipoteza, prouzrokovati nekakve pomeranja i u pančevačkoj lokalnoj vlasti? Sve je moguće. Ako se bude odvijelo na taj način, ne preko izbora. Da vam kažem, pa ako smo nešto naučili, hajde neću reći, evo da budem politički korektna u posljednjih godinu dana, neću reći u posljednjih godinu, nego u posljednjih 10 evo godina, to je da je sve moguće. Da je moguće da vi na lokalnom nivou napravite najbolji rezultat, a da ne budete na vlasti, što se desilo Demokratskoj stranci u Pančevu. Da je moguće da pregovarate i levo i desno, kao što je radila Socijalistička partija Srbije. Da zaključite ugovor sa jednom strankom, odnosno Demokratskom strankom, a da uđete u vlast sa SNS-om, i to smo videli da je moguće. Videli smo da je moguće da prihvatite vlast i da je ne vršite i da se posle iznenadite kada neki drugi ozbiljniji stranački lideri sednu i dogovore se da problem u Pančevu se reši tako što će se napraviti koalicija između Demokratske stranke i SNS-a. Sve je moguće. Moguće je i da se to na neki način odrazi na Pančevu ukoliko lokalni lideri u Pančevu dozvole da se njihove centrale u tako nešto mešaju. Ako budu bili izričiti u tome da neće dozvoliti mešanje svojih stranačkih lidera na lokalnu politiku, bilo kakve promene, ne u Beogradu, nego bilo gde drugo, ne bi trebalo da se odraze. Ali ako dozvole i ako budu ili iz bilo kog drugog razloga budu dovedeni do toga da moraju da prihvate neko prekomponovanje novo ili izbore, morat će sami da objašnjavaju Pančevcima i Pančevkama zašto je to tako. Dobro, pošto i socijalisti, kad god sa njima razgovarate ovde u Pančevu nezvanično, uvek će reći da očekuju da se vrate u vlast, da ta stvar nije završena i da to neće tako ići. Ne znam da li pri tom misle i na to nekakvu nove računice koje bi bile spetljane sa ustupkom u smislu predaje gradske vlasti u Beogradu. Ono što u ovom trenutku izgleda kao najmanje pod znakom pitanja i pod sumnjom jeste pokrajinska vlada. Jer tu bi morali svakako izbori da budu raspisani. Videli se, u ovom trenutku se to uopšte niko ne pominje. Možda zbog toga što je slabo realno. Ali da li razmišljate i o tome u DS-u? Ja mislim da, bar se nadam da je ta priča oko pokrajinske vlasti rešena. Moram da kažem da mi je nekako žao što ne postoji bolje komunikacije na relaciji pokrajinska vlast, republička vlast. Žao mi je zbog toga što u stvari ne trpi ni pokrajinska ni republička vlast zbog toga nego mi koji ovde živimo. Ja mislim da su
kako kažem, rezultati koji su napravljeni prošle godine na izborima su bili pokazatelj za prihvatanje ili neprihvatanje nekih političkih opcija i stavova. Bilo kakvo prekrajanje meni zaista jako smeta jer narušava pravnu sigurnost koja je nužno neophodna u Srbiji. I na kraju, glavni odbor, čuli smo da je tamo bilo navodno nekakvih rasprava, oštrih zamerki, svađa i tako dalje. Šta od toga je istina? Da vam kažem, ja, pošto sam bila na glavnom odboru, za razliku od mnogih koji komentarišu sednicu glavnog odbora, nisu bili. Dakle, ja sam bila i uživala sam u sednici glavnog odbora. Da su takve sednice glavnog odbora bile godinama unazad, možda se mnoge stvari, mnoge greške koje je nesporno Demokratska stranka ostavila iza sebe, možda se ne bi ni desile. Jedna kvalitetna, ozbiljna, argumentovana diskusija. Neće mi zameriti moje koleginice koje se, kako se zove, koje zastupaju rodnu ravnopravnost, ako kažem da je diskusija bila muška, onako oštra, ozbiljna, i ja sam u njoj uživala. Dobro je kada vi posle, kada uopšte imate priliku i mogućnost da tako razgovarate sa svojim stranačkim kolegama. Dobro je kada to radite na sednici glavnog odbora, pa i gradskog naravno, ali glavnog odbora. Gde ako ne tu? Pa to je prilika da jedni drugima kažete kako vidite ono što rade ili kako vidite ono što ne rade. Bogatstvo Demokratske stranke jeste upravo to. Da neposredno bira svoje sve ono što mnoge druge velike stranke nemaju, mi imamo. Ja ne mogu ni da zamislim takvu vrstu sednice glavnog odbora neke druge stranke. Meni je čast da u mojoj stranci može tako da se razgovara. Da vi možete oštro da polemišete sa svojim straničkim kolegama i posle sa njima da bez problema, bez ljutnje, uvrede, pretnje, svađa, tuče, ne daj Bože, sednete i popijete kafu. To je bogatstvo. Kada vi na pravom mestu, u pravo vreme razgovarate o temama koje su važne, a one se pre svega tiču tih nekih stranačkih pitanja, stranačke organizacije, budućeg načina delovanja. Pa zamislite koliko bi tužno bilo da u Demokratskoj stranci samo jedan čovek ima predstavu o tome kako Demokratska stranka treba da izgleda i šta treba da radi. A Đilasu je često bilo od njegovih oponenata zamerano upravo to da on hoće da on bude stranka. Pa, ali vidite koliko... Vodi čvrstom rukom. Znači, ono što sam rekla... Izvinjam se, uz to još jedna stvar. Dakle, da li je na toj sednici glavnog odbora u tim diskusijama bilo dovođenje uopšte njegov legitimitet kao lidera? Ne. Baš sve diskusije koje su bile na sednici glavnog odbora, a ticale su se izveštaja o radu između dve sednice glavnog odbora, su bile upravo u pravcu sugerisanja, predlaganja i kritikovanja nekih poteza, ali nijedna diskusija nije bila usmerena na to da se zahteva raspisivanje nekih vanrednih stranačkih izbora, što ja čitam sada po novinama da se priča. Dakle, o tome uopšte nije bilo reči. Ovo što sam rekla da bi bilo strašno poražavajuće da jedan čovek u stranci odlučuje o tome kako će stranka da izgleda i šta će da radi, iako je to Draganu Đilasu u nekom prethodnom periodu upravo pripisivano da je tako, a nije, hoću da kažem da vi u nekom trenutku možete svašta da pričate i da vam neko poveruje ili nekada ne. Ali ja sam ubeđena istinski da sve ono što je neistina, kad tad dođe do toga da se demantuje i pokaže kao neistina, što je evo slučaj upravo sa ovim. Da nekoga prikazujete kao diktatora, kao ne znam u kojim sve negativnim kontekstima je korišćen predsjednik Demokratske stranke,
a da onda imate apsurdnu situaciju, pa onda je zaista takav. Baš bih volela da vidim ko bi se na glavnom odboru usudio uopšte da se javlja. Mi uvek imamo prilično opširne i sadržajne diskusije, a ovog puta se meni diskusija dopala zato što je imala taj dinamičniji i ton i tok. I mislim da je to stvarno samo kvalitet Demokratske stranke. Nikakvo rasipanje, nikako neki loš znak. Hvala vam mnogo. Hvala vama. Poštovani gledalci, hvala vama na pažnji. Bila je ovo Vesna Martinović, potpredsjednica Demokratske stranke.